Black Friday akcija koja se ne propušta. Ovih dana se priča o sniženim cenama na Shopsteru za crni petak. I već zamišljam kako mnogi od vas sede ispred računara ili mobilnog telefona i spremaju svoje najbolje ponude u kortu. I evo iskreno da kažem, meni je supruga lepo napravila listu za kupovinu proizvoda. Kaže, moram ovo da naručim, inače nema ništa za ručak. A vi znate kakav sam ja kad ne ručam. I evo da vidite šta je sve stavila na spisak. Pod 1. Remington set presa i fen po sniženoj ceni za 50%. Presa ima keramičke ploče obložene marokanskim uljem, funkciju zaključavanja temperature da se ne opeku prstići, fen ima generator iona da se dobije volumen u kosi i još mnogo toga. I znaš šta mi kaže? Kaže mi, nećeš da veruješ koliko ću brzo da bude spremna za izlazak, što se do sad nije dogodilo. Pa rekao, hajde da vidimo i to čudo. Moj poklon, recimo, za godišnjicu braka će biti Shopster Fitness sklopivi kućni bicikl koji je takođe na sniženju 50%. Masa ovog bicikla je 11 kg, a kada se sklopi, zauzima 3 puta manje prostora. Pored ojačane konstrukcije za nas kabaste, ima i oni digitalni displej da možemo da pratimo, recimo, brzinu, potrošnju kalorije itd. itd. Sada mogu da vozim bicikl dok gledam Shopster vesti ili recimo priče sa Irenom, tako da je ovo jedna od onih retkih situacija kada multitasking znači da radim manje. A sada nešto što svakoj domaćici treba. Gorenje mašina za pranje i sušenje veša. Ima 15 programa, među kojima je dodati tretman parom za odeću bez peglanja. Power Jet Wash sistem za efikasno pranje za manje vremena i Steril Tube program za eliminaciju svih bakterija, talasasti bubanj i 5 godina garancije na uređaj i 10 godina garancije na inverter motor. Pa šta ćete više? Veša će biti manje, a slobodnog vremena mnogo više. Dakle, blago meni, meni to je moja obaveza. Dakle, Honor telefon X8, evo prilike da kupite savršeni uređaj za sve ove digitalne avanture koje nam predstoje. Brz, moćan, ima sve što treba za povezivanje sa ovim svetom i ovo je telefon koji vas nikada neće ostaviti na cedilu, osim ako zaboravite, naravno, da ga napunite. Dell Laptop Inspiration, spoj praktičnosti i elegancije u jednom uređaju, 15,6 inča ekran, Full HD naravno, što znači oštra slika, dobar kvalitet pri gledanju video sadržaja i rada na različitim zadacima. Procesor koji pruža dobar balans između performansi i efikasnosti i memorija idealna za sve što treba, ono da se otvore više tabova u isto vreme. Kao ljubitelj kućnih ljubimaca, ne smem da zaboravim da je naš Pet Max asortiman na sniženju od čak 40%. Potražite i vi vaše Pet Max činije, dispanzere, transportere, hranilice, krevete, toalete, jer naši krzneni prijatelji zaslužuju stvarno najbolje. I za sve gejmere, u Shopsteru čuo sam stiže Pulsar gejmerska stolica. To znači ono vaše. Moći ćete da igrate igrice između 10 i 24 sata dnevno. Ceo vremenski period, a posleduje ono podešavanje nagiba i ima podesiv mehanizam tako da možete da se opustite i da sa stilom i udobnošću cepate igrice. I poslednji, ali ne i najmanje važan, Lenovo Laptop Idea 5 iz serije koja je poznata po kvalitetu izrade i izboru materijala i odličnim performansama za multitasking i za svakodnevnu upotrebu. Dakle, dragi moji gledalci, razveselite i sebe, i drage osobe, i kućne ljubimce i ne propustite ove neverovatne ponude za crni petak. Naručite preko našeg sajta shopster.rs ili pozivom na 011 45 45 400. Sve je dostupno na Shopsteru do 30. novembra, a cenovnik je sveden na minimum. Zato budite pametni, pametno uštedite i uživajte u šopingu. Sve na jednom mestu na shopster.rs.